Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u poslednje 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 67 zaraženih osoba COVID-19, dok je broj trenutno aktivnih 622. Najnovija informacija je da je posle današnjeg zasedanja kriznog štaba doneta konačna odluka o uvođenju COVID-propusnica od subote 23. oktobra, koja će važiti za celu Srbiju. Mi smo o ovoj temi razgovarali sa našim sugrađanima. Šta misliš o uvođenju COVID propusnica? Pa mislim da bi to bilo okej, jer pola ljudi nije vakcinisano i ljudi uopšte neće poštuju mere. Što se mene tiče, ne treba ih. Zašto? Zato što nisam vakcinisana i što ne smijem da se vakcinišem. Sigurno da treba, vidimo šta se događa, šta se, i mladi naravno i na njih. Starije generacije mislim da su dosta vakcinisane. Pa ne znam šta da vam kažem. Da, to je izmišljeno sve nešto, to je politička stvar. Nije u redu. Treba doktori da odrade svoj deo posla. Mislim da bi bilo dobro. Zašto? Pa, zato što, eto, sigurnije se i kretati i ulaziti u zatvorene prostore. Ništa, vala, ne trebaju. Nemam, ja te meni, to mene zanima. Opušten se, kako bude biće? Protiv toga, svakako. Zašto? Pa, ograničavanje slobode ljudima je svakako nešto što nije dobro. Ništa, glupost. Smešno. Ako čovjek sam ne poštuje, džabe mu i COVID, i mi smo tako narod. Ja nisam za. Od subote 23. oktobra COVID propusnice biće obavezne u svim restoranima, kafićima, barovima i sličnim objektima nakon 22 sata, tako da niko neće moći da boravi u zatvorenom prostoru bez validne COVID propusnice. Ova mera uključuje i sve vrste veselja organizovanih u zatvorenom prostoru. Ukoliko pravite svadbu u zatvorenom i ona se završi pre 22 časa, za to vam neće biti potrebna COVID propusnica, odnosno ko želi da prisustvuje i nakon predviđena 22 sata mora posjedovati propusnicu. Validna COVID propusnica podrazumeva ili dokaz o vakcinaciji ili dokaz o negativnom PCR i antigenskom testu ili potvrdu o prelaženom virusu. Kada je reč o vakcinama, podrazumeva se da druga doza vakcine nije data pre više od 210 dana, odnosno pre 7 meseci. COVID propusnice neće imati fotografije, već će COVID redari i druga ovlašćena lica moći da zatraže na uvid lični dokument sa fotografijom uz propusnicu. Nadležni i dalje apeluju na sve građane da se vakcinišu. Na pazovačkim bazenima svakog radnog dana od 8 do 14 časova možete primiti jednu od tri dostupne vakcine protiv COVID-19, Sinopharm, Pfizer i Sputnik V. Vakcinacija protiv sezonskog gripa također se odvije na pazovačkim bazenima, s tim što su za sve punoletne građane do 65 godina dostupne trovalentne, a za starije od 65 četvorovalentne vakcine. Podsećamo da i vakcinu protiv COVID-19 i vakcinu protiv sezonskog gripa možete primiti istog dana.